Predlagača, izvolite. Hvala vam, poštovani predsedavajući. Dakle, ovo je bio 8. predstavnik opozicione odborničke grupe koji je govorio potpuno van dnevnog reda koji su oni tražili. Dakle, nije rekao ni reč o izveštaju REM-a. Doduše, govorio je samo 6 minuta. Međutim, ja moram da pitam upravo tu grupu gde vam je predsednik Odbora za kulturu? Mislim, recimo, on je trebao da bude predstavnik vaš po ovoj tački, po nekoj logici. Gde je on? Nema ga. Mislim, samo da vas podsetim da me je on predložio da budem ja predstavnik odbora koji sada govori o ovom vreme. Ja sam njemu i na sednici odbora, a zvao sam ga i telefonom 2 puta i sve smo to rekli na sednici odbora, ponudio sam mu da on bude predstavnik odbora i rekao sam mu koji je predlog zaključka, jer izveštaj REM-a je dobio. On je sve to odbio, sada ga nema ovde. Mislim, zanimljivo je to. Dakle, ovaj predstavnik odborničke grupe mladi je poznat po tome što on je nas ponovo optuživao da smo nasilnici, optuživao je Srpsku naprednu stranku da je kriva za nasilje, za ove 2 tragedije. Ja samo da podsetim javnost da se ovaj mladi čovek ovde zaletao da bije predsednika naše poslaničke grupe pre nekoliko meseci i da mu je u plenumu javno psovao majku. Da li je to prilog vašoj borbi protiv nasilja i da li pominjao je ovaj mladi čovek, predstavnik odborničke grupe poslaničkog kluba, u stvari nasilje, zla i ništavilo? Pa nije li to upravo bilo nasilje, zlo i ništavilo? I samo da vas podsetim, vaš potpredsednik, znate, prvo da krenemo od vašeg predsednika stranke. Vaša stranka je dobro organizovana kriminalna grupa, to ćete sada čuti, predvodi je vaš lider, zbog toga što ga gone najviši američki organi, Senat i Kongres. Inače, vaš jedan potpredsednik je hapšen 4 puta, vidim nije sada tu, ne zanima ga ovo, i osuđivan je 2 puta zbog zloupotrebe službenog položaja i zbog napada na policiju. Drugi vaš potpredsednik, ovaj iz Trstenika, je pravosnažno osuđen 10.11.2021. zbog vređanja i pretnji policajcima na dužnosti, a drugi put je osuđen 15.02.2021. u Prvom osnovnom sudu kada je lagao Andreju Vučiću i slučaju Jovanjica. Dakle, imate još osuđivanih lica i hapšenih lica i dakle, apsolutno jasno da ste vi organizovana kriminalna grupa, pa vas ja pitam da li je tu vreme nasilja, zla i ništavila koje ste vi pominjali? Inače, vaša stranka se, da vas podsetim, zalaže javno za osvetu i revanšizam i vaš lider je 25.04. izjavio: promena sistema nije moguća bez revanšizma, koji mora biti sproveden nemilosrdno. Dakle, nemilosrdno će da nam se svete po rečima ovoga što ga pod kriminalca koga potražuju američki Senat i Kongres. I onda kaže: ako se naša stranka bude pitala, 6. oktobar će se dogoditi, to je ovo jurenje po ulicama i bacanje u reke i ustaštvo i nacizam, kaže, ne bude li revanšizma, kaže ovaj lider što ga potražuje Vašington, banditi na javnoj sceni, bitangi iz Skupštine će opstati i nastaviti da zagađuju javni prostor, to se ne sme dogoditi. Pa nije li to što najavljujete vreme nasilja, zla i ništavila? Pa pominjete, kažete da su tajkunske televizije Pink i Happy. Samo da vas podsetim, mladi čoveče, pa vaš žuti režim je 12 godina, od 2000. do 2012. uzdizao TV Pink, što ja ne mislim da je bilo sporno, ali vama 12 godina Pink nije bio sporan, a sad bi da mu, vi ste rekli, ukinete nacionalnu frekvenciju, a što to niste tražili od 2000. do 2012. Dakle, i samo da vas podsetim, tajkun, predsednik jedne druge stranke koja sad ovde sedi, upravo ušla, je bio suvlasnik Pinka 10%. Pa što se protiv toga niste bunili? A vaš sadašnji, to vam je u stvari šef i vaših protesta i svega živog i predsednik svih vaših stranaka, to je tajkun Šolak, to je inače najbogatiji Srbin, on trenutno ima 50 Pink kanala na platformi United grupe SBB. A inače United grupa i United medija su glavni prononseri i nosioci, kako ste vi rekli, vremena nasilja, zla i ništavila. Pa razmislite o tome. Hvala vam. Hvala.